često zameraju da sam mnogo posvećena poslu. Kada je jedan srpski trener rekao jednoj novinarki, svaka vam čast kako se razumete u fudbal, ona mu je odgovorila, uz dužno poštovanje, ali žene operišu srca, lete u svemir, bave se nuklearnom fizikom. Da li mislite da je fudbal komplikovaniji? Pitala sam Draganu, Katarinu, Jovanu i Minu koliko se one razumiju u sport i otkud uopšte u sportskom novinarstvu. Kakve su predrasude sa kojima se susreću? Da li su tu da bi se udale i da li je bilo nepristojnih ponuda? Ima komentara svakakvih. Ima traženje brojeva telefona i poziva za izlaske i sve živo, ali nekako uvek mora da se postavi ta granica između posla i privatnog života i ne znam, ne bih ja to mešala. Ništa preko granice pristojnosti i po nekog komplimenta. Marija, mogli smo bez ovog pitanja? Niko meni nije pitao da li meni neprijatno bilo. Jeste. Pa jeste onako malo, da. Primjeri iz sveta pokazuju da sportisti vole sportske novinarke, pa su tako Casillas i Ronaldo za devojke izabrali baš njih. Bez obzira na to što su sve one nesporno lepe, moraju da budu i stručne da bi stekle poverenje publike. Meni je uvek bio cilj da me ljudi znaju kao Jovanu Guzijan, novinarku ili kako god, imam svoje ime i prezime i uz to svoje zanimanje, da ne bude devojka ovoga ili devojka onoga, tako da izbjegavam da dođem u tu situaciju. Mislim da mi je bilo potrebno mnogo vremena da steknem, možemo to nazvati u izvesnom smislu ugled. Odnosno status takav da to što ja govorim neko shvati ozbiljno. To jeste tako bilo u početku, valjda zato što sam ja žensko i došla sam u kolektiv gde su svi muškarci. Ja sam se uvek trudila nekako da ostavim taj utisak da jednostavno ljudi koji pričaju sa mnom shvate da sam tu zato što poznajem dobro materiju i da mogu ravnopravno sa njima da pričam o tome, a da me ne gledaju kao žensko. Nijedna od njih nije završila novinarstvo, niti su planirale njime da se bave, već su se na TV ekranu našle sasvim slučajno. U mojoj porodici uvek i tata i brat su pratili sport i onda sam ušla slučajno u celu tu priču. Ne može baš svako ni da bude sportski novinar, ali mogu da kažem, je to jedan proces sastavanja u kom sam ja sada. Imala sam problema sa dikcijom, sa tim novosadskim naglaskom. Stidim se ponekad kad napravim neku grešku, naravno i kad gledam to kažem, ja bože što sam ovo radila. Muškarci opet, bude im čudno i uvek su komentari kao ne možemo da verujemo, ono ti žensko, mi sedimo sa jednom devojkom, pričamo o fudbalu, to im onako malo nesvakidašnja pojava. Za razliku od svojih kolega Slobodana Šarenca i Svetlane Danilović, koji su u braku sa košarkašima, ove dame još nisu potpisale ugovor ni sa jednim sportistom. Da li će sa njima naći ljubavnu sreću, vidjet ćemo. Za Mondo TV, Marija Atanasković.